Alo, čovječ, ja sam ti pričala za posle toga što se izdešavalo kad si se ti vratio, naravno da ne bi ušla u vezu. Šta je tu sporno? U tim trenucima, kad ti i ja nismo bili zajedno, kad je sve ono bila priča, ko zna šta bi se tada desilo? Pa ja sam upravo za to pitao. Tri različite priče na klipu sada i ovo neki dan da igra. Tri različite priče, kajem se, jebote, život se kajem. Ja neću s tobom da razgovaram, ja ću razgovarat o ovoj temi sa drugim ljudima. Jel šta god kažem, tvoja reakcija je deranje. Šta sam joj rekao, ne mogu vjerovat za tvoje izlaganje. Ona odmah skočila na mene i odmah počela sa deranjem. Jel s njom nema priče, s njom nema priče. Odmah tenzija, odmah jel nešto opipljivo, jel nešto ovo. Odmah tenzija, odmah svađa, odmah razbijanje, odmah napušavanje. Razumiješ? Da, na klipu mi je rečeno jedno, neki dan je rečeno drugo ovdje da igra, sad je rečeno treće. U šta ti vjeruješ? Bitno je u šta ja vjerujem, a ne šta ti pričaš. Smijeh, suze. Ajde, bre, materinu. Znači, bitno je u šta ja vjerujem, a ne šta ti pričaš. Nema, krajimo, neću da je vidim, bre, očima. Znači, ti okrećeš priča, ti, Filipe, vjeruj u ono što trebaš. Ja ne, ja mislim u šta ti vjeruješ. U ono što ti govoriš. Pa šta je problem? Pa, znaš šta je problem? Što ti kažeš da je... Ti kažeš da je ozbiljno, ja povjerujem. Ajde, bilo je ozbiljno, pa je prebacilo. To, vezano za njega. Pa kažeš da igra, pa ja povjerujem da igra. Pa mi na klipu u apartmanu kažeš treće, pa povjerujem da je treće, a sada čujem četvrto. Prvo, drugo, treće, četvrto. Sjedi i objasni. Ne, ne, ne. A vidiš kako je bio? Bio tvoj izbor, pogrešan izbor, gotovo. Gledaj sebe, ne, sad ćeš ti. Nije mi dobro. Ne zanima me. Nije mi dobro, ostaje me na miru. Ni meni jutros nije bilo dobro. Sad ćeš da me saslušaš i to je to. Ja sam brutalna budala. Ne, nisi ti brutalna. Ne, ja sam najveća budala, ja sam najveća budala. Znaš iz kojeg razloga si budala? Što se meni praviš tu budala i meni glumiš neke priče kao ti vrlo dobro znaš šta se dešavalo, na koji način se dešavalo. Svjestan si svega. Od mog pogleda prema tebi do kompletnih situacija, svega. Slušao sam izlaganja ljudi, onda je krenula Irma, onda si se ubacala, onda sam slušao pomno tvoje izlaganje. Ej, ti više ne znaš u svojim lažima gdje si se zapetljala. Ja ne lažem ništa. Svjestan si bio svega. Svaki put kad si imao izlaganje dok se to dešavalo... Ja da se osjećam da ne smijem ništa reći, ne smijem razgovarati na tu temu, ja kažem... Nije mi, ne mogu vjerovati u tvoje izlaganje. I ona odmah za glavu. Neću da pričam. Nećeš da pričaš? A šta to znači neću da pričam? To znači da ću... Da ćeš pričati s drugim ljudima, pa ćeš ti na osnovu toga donijeti sud. Evo ja ti sad kažem, ne trebaš nikakav sud da donosiš, sud je donesen i to je to. Okej, dogovoreno. Ajde, doviđenja, ja ću tebi da se pravdam kao...